ja sam bogata i radio 30 godina. Molim te, daj da zaposlimo mlade ljude. Zatvorene su dve fabrike, fabrika cevi i Zlatara Majdanpek. Znam, ja sam o tome još pre 12, 13, 14 godina govorio, to je ubijeno sve bukvalno. Sad je sve spao na rudnik. Znam. I šta najgore, u rudniku sad je, ne, više kuša, unika. Molim te, ko čoveka i ko prijatelja, neko presinje. Daj da mi mladi ljudi zaposlimo da nijedu van. Sad ćemo ponuditi prvo da malo žena zaposlimo ovde. Pa to je, ta fabrika, 100 žena, potke 300 ljudi, kore njih. Jedno dete, muž, eto 300 ljudi. Znači, svi mislite da bi to bilo važno? Svi. Ne. Bez toga, ovaj ste kraj gasi, to ja garantiju život. Onda ćemo to svakako da uradimo. Da vidimo za koliko možemo da dovedemo Jumko ovde u Rudnu Glavu. I nadam se da ćemo za Vidovdan moći ili oko Vidovdana, možda neki dan kasnije, da otvorimo jedan pogon tekstilne proizvodnje fabrike Jumko ovde baš u Rudnoj Glavi i da će to da zaposli između 80 i 100 uglavnom žena, tako da verujem i nadam se da će to biti velika podrška ovom prelepom kraju Srbije.